Posle završene više pedagoške u Beogradu, došao sam u Novi Sad, polagao prijemni na akademiji na Tvrđavi i na sreću uspeo sam da položim. Taj moj akademski, budući akademski život je vezan i sa Štrosmajerovom ulicom. Jer sam morao da nađem neku sobicu, neki stan da bi kao student živeo. I na sreću našao sam u Štrosmajerovi 9 jednu sobicu. Ovde imam, onda sam nacrtao pre 39 godina, imamo ovaj jedan crtež kreveta u kojem sam spavao. Tvrđava je najveća inspiracija, a podgrađe vuče kod mene jako puna inspiracija i stare zgrade, stepenice, katakombe, ulazi. Evo ovo što će biti početkom septembra, ja pozdravljam i hoću da učestvujem u tome, zato sam vas i primio.